druge strane Ivana se našla uvređenim, izgovorila. Ivana je sklona ka preterivanju u odbrani, ali odbrani, nazovimo to odbranu, za neke stvari za koje misli da je u pravu, a kasnije se ispostavi da to baš i nije tako zvučalo. I tu je jedina stvar gde ona ume da pogreši. Prije pitanje prijateljstva je vrlo relativna. Dobro, ali ako neko tvrdi da sam mu ja prijatelj, ne daje za pravo nikom koje se ne vređa. Da je Osman Karić pre izvesnog vremena imao jednu objavu na svom storiju koja je upravo bila u vezi sa tim prijateljstvom. Da, ali ako neko kaže da sam mu ja prijatelj i stoji iza svake svoje izgovorene reči, ti nemaš pravo za tumačenjem bilo čega. Ako tebi partner kaže da ti je neko prijatelj, ti kao neko s kim si, moraš da poštuješ tu osobu kao nečijeg prijatelja. Isto, ali se slažem isto tako da i ti prijatelji moraju poštovati nečiji izbor. Isto tako, također. Da. Također, u svrhu svega toga, Kija jeste tu rekla to, ali ničim ni u jednom trenutku nije uvredila nekoga. Zaista nije. Mislila je da se seti, da rekla je da se priseti devojaka s kojima je bio. Pa li dobro, Marko, i to je uvrede. Vidim da već pišu neki fanovi, ali ja stvarno nisam nije čije strane, ali da mi neko kaže mom momku, seti se kakve si devojke imao. Pa to nije za... Pa kako nije uvreda, Marko? Ne, ne za uvredu u tom smislu vređanje, mislim u verbalnom smislu vređanje, pogledne reči. Pa kako bi reagovao ti da neko osobi s kojom si ti u vezi kaže ma, s kim si? Pa ja bi tom nekom prokljuvao mozak, ne bih se svađao, nisam tip koji se svađa sa prijateljima. Mislim da bi vrlo žestoko reagovao, ono, to znam. Ne, ja prokljujem mozak, tamo ne, pa ti idi kljuj mozak dalje. Znam da bi. Mislim, nije uvreda sa ljudima. Glumi sva dobricu, upoznali smo to u realiti, ne glumi sva dobricu. Ne, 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 ja ne, ali to su druga vrsta odnosa. Da, ali je veliko poniženje tako nešto. Pa ne može meni sutra da dođe majka nečija i da mi kaže šta god da mi kaže. Zato nisam opravdavao ponašanje Marka Miljkovića. Šta god da ti kaže neko koga neko predstavi prijateljem ili ako ti je roditelj preko puta, šta god da ti kaže kao nečijem partneru, ti imaš posla sa svojim partnerom, sa svojom devojkom, sa svojim dečkom, ti imaš posla s njima. Ne sa njegovim prijateljima i ne sa njegovim roditeljima. Tu sam nekako... I prijatelji treba da cene izbor. Ali to ne znači da ja treba da budem kao ti prijatelj. Tako. Mislim da uopšte ne bi reagovao tako da... Bih, bio sam u situacijama, bih iz prostog razloga... Pa sudeći po onome kakav si bio u zadruzi, sumnjam da bi pričao. Niste vi mene videli u ljubavi. Ima prilike. Biće valjda prilike. Mogu misliti, kad si drugi ljubavi onako komentarisao kako si tek u svojim ljubavima. Da.